naš novi video danas. Vidite kao je uvek ovo igro. I krećemo od početka. A kako biše na G se uzima da na G? Da radi na opcija, radi, dobro pucam. I sad, da li vidite ekran pogled? Vidite, evo ovo dole pokazuje da sam se dobro sakrio. Kad je crno, znači da sam se dobro. Evo sad je crno. Tamo je jedan lik ako nisam zapamtila. Sad će ovo bombe tu da bude kao neka eksplozija tu da bude sve. Evo zna sam. I smo ovo već prešli, se sećate. Sad i tamo neke bombe, to topovi pucaju. Jebenjas. Evo sad ćemo pištol da pucamo jedan lik ovde. Ako niste zapamtili. Znači ga potražimo odmah kad gubimo. Znači odmah, to je bitno potraživanje. Neprijatelja. To morate da potražite. Da uzmete metke njegove, na primjer. I on uopšte nije koristi nikakvo oružje. Kakav je on noob, brate. Daj neko oružje. Ovaj lik, brate, ništa nije koristi. Evo ga, metci. Za ovo pušku, šta je što je. Evo ti se spremno. Da ih ubijemo ovdje. On to vidio. Radi. Pa je headshot u glavu. Mrtav je i plus je ova. Ajmo da smislimo plan na napad vojnu bazu. To moramo da smislimo, ljudi. Napadamo jednu vojnu bazu, ljudi, sada. U ovoj epizodi. Napašćemo. Dole vojnu bazu. Vidite koliko je to vojna baza. Znači, nemam reći. Ajde, plan. Znači, mi napadnemo ovog tu, pa napadamo sve, upucamo ovde, pa odemo tamo. Popnemo se gore, odemo tu, pucamo ne tamo. I to je to. Od plana. Krećemo. Boom, motherfucker. Poop bitches of the motherfucker. Poop bitches. Nisam ga povodio. Poop bitches. Poop bitches. Sad će da umre skroz. Znači, pobili smo jednog lika. Sad jedan tamo će da dođe. Možda, sam mislim se. Aj bože malo, ne mogu da čekam klip. Snimam i ne mogu čekati. Eno ga kamp. Odakle ljudi? Ajde kažete im odakle su me pucali. Neće me napadnu, brate. Sve ne, a to nije to. Čekajte. Idemo da isključimo ovo, da nas ne vide. Idemo ninja konjače. Idemo ninja konjače. Tine fit. Zabra. No, neko unutra. Ima sve da pobijemo ko su ovdje. Ostali živi. Plašim se da uđem tamo. Znam da ih ima tamo. Ajmo u ove kuće. Policija! Uštite ruke u vis. Ko ovde? Malo da uzmemo stvari, da pokrademo. Da li ima ovde nešto? Nema ništa. Dinamit! Nije dinamit, mislim da to se nešto može. Čemu, ovo je to dinamit. Ovo za peć, što me ne treba, nisam. Šta može sve s tim? Idemo sljedeću kuću. Ruki u vis ako je neko ovde. Isto pa, ma šta ovi nisu bogati uopšte? Siromašni, brate, svi. Možeš ti mene to da trolaš. Fuck. Bitches, ovo što je tako ne može se popiti. Polako sad. Refresh. Umri. Uzmemo mitraljezac. Refreshamo pištol. Neko je ovde. Oj, čuvis. Policija. Oooo, šta je ovo? Bunker, šta je ovo? Ne znam ja. Mrtav. Ovdje prave planovi. What the fuck? Ovo im je, ona može se pokvari, fuck. Ne znam da im pokvarimo celo ovo. Idemo. Ovo je, ste vidjeli? Mislim da gledate. Stavno, ali nije me vidio, neće mi napadati. To je dobro, nije me vidio. To je Evo ga stepenice, ja nisam
sada polako idemo, ljudi. Ljudi moji, polako da nas ne vide odavde. Uz zid, brate. Vidite ovo dole crno, ne vide nas, ali mi ćemo za svaki slučaj. Ovako je bolje, brate, da. Znači, mislim da smo tepih, brate. Plašim se mnogo ljudi. Jer vidite kako je velike. Fuck! Bitch! Uzmi metke. Ajmo ga uzeti, da ga ponesem, da ga ne nađu. Jer ako ga nađu, najebali smo. Mrtvi smo. Beži, umri, nemoj da dižeš uzbunu. Budalo, ej! I sad ne mogu ništa dati. Kako je budalo. Digo mi uzbunu sad ovdje. Znači mi svi nađu. Ne, ovo X. A mi digo uzbunu. Digo mi. A glede bila, brate. Mamu sad njegovu. Čemu ga dobio. Digo, brate, uzbunu. Sad znaju gdje smo mi. Ne može da ne znaju. On digo uzbunu. Nije digo uzbunu. Sad će dođe neki vaz, taj fora. Moda taj vaz da bude sušan. Fuck. Sad mora neko da dođe. Ja sam rekao. Neko je ovdje 100%. Čim je lik, brate, da vam to onda su svi. Ali cijela vojska, brate, ovdje. Cijela vojska. Zna se. Ajde, daj mi to. Daj mi to. Neću moje sranje pušti. Hoću ovu pušku. Tako, idemo sad. U vozu su. Ovo zombi neki. Pomogu mu neko. Pomogu mu! Ljudi, ubite ga! Ubi ga! Ovo budalo jednu glupavu. Umri! I ti dale umri! Pomogu mu, ste vidjeli. Što mrzim kad tako pomažu. Ali to je baš dobro. Mora da dođe jedan voz odavde, tako da. Se spremni, ljudi. To je prvo ono tamo se suši. Ali ja gledam voz, možda dođe ono. Mada imamo vreme za ovu igricu. Dali su mi vremena. Znači vremena koliko igraš i koliko za godina ne igraš. X. Stavi, samo stavi. Kako da... Motherfucker, ja bežim odavde. Bežim odavde. Ajde, brate, uradi to. Govnjeno malo. Ajde, molim te. Aj, molim te, brate. Šta ovaj debil misli? Neki jak. Jak, brate, da. Misliš da sam jak? Pa nisam, ja sam kukavica. Koji gi player, ko ne bi bio kukavica. Molim te, uspješno. Bežimo sada, bežimo. Gdje smo, gdje idemo? Idemo tamo. Sad ću ovdje da dođem jedan voz. Ja sam ću rizično. Vidite vi kako dolazi taj voz. Pustit ću. Koliko sati? 9 minuta imamo jedan. Aj, briga me, be. Evo ga tamo. Sad toga pobegnemo. Ne znam, desit će se jedna eksplozija. Ali ne znam u kom smjeru, onom tamo, okej. A meni to tijelo da se popnemo. Majke. Tijelo me se popnemo tamo. Ja to zbagam, pošao sam. Samo ti pošao kroz ovo. Sad idemo. Znači, tijelo me se popnemo čak u glavu.
vidimo se dok dođem gore. Ja sam skontao da idem pogrešnim putem. Čekajte samo sekund. Još budete čekam taj voz, nema ga. Šta je ovo, ne znam nije. Još ne vidim se, evo nešto se očitava. Ne ljudi, nisam, ne može, mislim da nešto se dešava. Nešto se dešava. Tako da, ja bih... Izgubili smo, ali smo bar zanimljivo igrali. Tako da, čao!